Želim da čestitam, Nikola, najpre tebi, naravno i tvom saradniku koji je ovog leta bio uz jedinstvo stalno. Ovo je jedna teška utakmica, kvalitetna utakmica, dva dobra tima i nije ni čudo što jedinstvo iz Bele Palanke, odnosno Rajko Mitić, igra dobro. Trener ide, pa ću najpre... Dođite vi. Nema veze. Ja ću da idem. Hoću isto pitanje da postavim, vi stojite. Moj utisak je, obe ekipe su igrale dobro, videli smo dobar fudbal. Moj utisak je da ste vi bili bolji u energiji, u želji, u borbenosti i naravno u realizaciji. To nažalost, vaša ekipa nije imala. Evo, ja ću vas ispoštovati da prvo čujem vas. Pa mislim da smo prvo poluvreme dobro odigrali, držali smo loptu i sve, međutim drugo poluvreme smo ušli, ne znam što, nervozno malo, primili smo taj gol iz slobodnog udarca u drugom, trećem minutu i mislim da je taj gol doneo posle sve to što je doneo, da je ekipa jedinstva bila bolja u drugom poluvremenu i zasluženo je na kraju pobedila. I sa igrača manje. Sa igrača manje, tako je. Što ste rekli, bolju energiju imala u drugom poluvremenu, u prvom nije, u prvom smo mi bili bolji, držali loptu, ali eto, to je fudbal, jedan gol je doneo to da su u drugom poluvremenu zasluženo pobedili. U drugom poluvremenu, ja bih rekao i onda kad ste bili bolji, niste imali završnicu. Čini mi se da je vaš veliki problem, mada imate tu u špicu kvalitetni igrač. Imamo dobru ekipu, ovo je prva utakmica ove sezoni da ja, evo kažem, nismo napravili bukvalno ni jednu ozbiljnu šansu, ne računam prekide, kornere, da smo bili opasni. I to je fudbal. Da, tako je. Međutim, u igri kao igri nismo napravili ni jednu ozbiljnu šansu, tako da moramo da poradimo na tome što se tiče ostalih utakmica za nadalje. Vi bar znate, fudbal se igra za golove. Tako je, tako je. Fudbal se igra za golove.